Cijela igraonica se mobilisala da uvati dvora. A ne, a mi, najveći pa to mi više lasica. Mislim da lasica. Ono smrdi. Kako sam to je lasica, ja ću da uputim. I kako je on stisno za stomak, ovdje. Prdno, tvor, šan, brate, haos. I što je mi više, na stvari mu više se pušta smrad. Pozdrav svima, evo nas u našem trećem podcastu. Ako niste gledali prethodna dva, to su Prvi poljubac i Naši najveći blamovi. Ispostavio se da ovaj serijal jako popularan, ono, masi se svidio i odlučili smo snimimo i treći deo. Od vas želimo da dobijemo nove ideje, ako želite nam kažete, znači ako imate nešto. Do sada smo vas slušali, evo i sada slušamo vas, bila je znači tema raspust. I ono, momci, mogli bi da počnemo. Hoće neko, ima neku želju, neko prvi da počne. Raspustom. Ti ja mislim Amerikanac. Da to počnemo sa raspustom. Kako počinje raspust? Sa raspustom. Raspust počinje. Sediš onako u zadnjoj klupi. Prvo sam ja sedam u zadnjoj klupi. Ja sedam u zadnjoj klupi. Sediš onako zadnji čas matematika. Neko gledaš na sat. Vratiš 15 minuta. Idem da zapalim sverski sve, brate. I onda kad zazvoni, brate, ono, znači, daj, osim, ono, istračiš iz škola, ono, brate. To meni jasno što deca cepaju, brate, knjige svjetske. To posle može se proda da se unovči, brate, to je znanje. No, ne knjige, samo svjetske, svjetske mogu. Svjetske smo uvek pali, bazali, kidali. Imamo neku kao fontanu, zovemo Čuprija, naš na proziciju u Subotici. Fontanicu, i onda smo na kraju škole, svi se dogovorili, ceo razred, ponesu svjetske i ubacimo tu fontanu. I sve smo iskidali i ubacili u fontanu. Čak smo upali u nevolju, policija došla, ne smemo da zagađujemo fontanu. Da. Aj, znaš koji smo haos na to. I u novinama bilo i sve. Sama ste vam dali, brate. Nemam da gledam, što radite? Prostavljamo kraj škole. O, brate, znači... Jedno smo malo zakasnili, s obzirom da ono raspust se, ono već završava kraj, mi nikako da snimamo podcast, čekali smo Dušana da dođe sa raspusta, pošto Dušan ima svoj raspust. Da, ja sam imao svoj raspust. Tako da, ima i zanimljive priče, ja imam neki od ranije. Ko će prvi početi, a? Šta ti misliš, Čić? Možeš ti? Ajde, ja Dušana dugo nisu čuli. Ajde, Dušana tebe dugo nisu čuli na kanalu. Ajde, možete vidjeti vlogove, da vidite moju generalnu priču iz Amerike. Ovo, nisam vlogovao sve, samo neke delove, tako da pogledajte, dosta je zanimljivo. Gledao sam da highlights-e vlogujem. I sad kažem neku priču. Najbolje trenutke si, vrate. Najbolje trenutke sam gledao. Ne, highlights-ove, vrate. Highlights-ove. Ucaš negdje, šta radiš? Ajde, daj sad neke priče koje nisu bili ulogljene, nešto. Evo, ovako. U avionu. Ima dosta. Mislim, ima dosta onih koji ne mogu da ispričam, ali... Ovako, u avionu. Krećemo. Od Rima do Dubaja. I sad ne znam zašto. Od Beograda do Rima sve je prošlo kao ekstra. Znači, bez problema i svega. A kad sam seo taj avion od Rima do Dubaja, kao da sam imao neki osjećaj da nešto neće biti dobro. A 8 sati je let. Ja sad sedim i pišem na karti kao mesta. E5. Ja tražim mesto E5. Bili smo odvojeno, moj brat i ja. Nismo sedeli jedan pored drugog. I dolazim, sedam na mesto i tamo već neki debeli lik, oliki, sa bradom. I već uz onaj Pringles čips jede. I to gleda negde gore i ovako drži čips i ovako... Nabada usta, znaš. Čak mi ne zna gde su mu usta, nego čisto onako nabada, onda onako kad potrefi, kao... I ono čuje samo krcka. Ja sam već video, rekao, ovaj let će da bude kancer teški. Dobro, neko sam ja to izdržao. I nastavljamo. I onda sam skonto, dolazi žena sa decom iza mene. I bukvalno sa malom decom seda iza mene i stavlja ih u krilo. Ja rekao, fuck, samo da ne plaču. Rekao, imam debelog lika koji jede čips i mljacka pred mene, još sam i deca plaču iza. Gotov sam, a Luka nije tu, moram samo ovako da sedim 8 sati ko neki robijaš. I dobro, teče tako let, povremeno očistim mrve sa sebe, što mi ovaj namrvi, pušta kako jede, sa brade sve pada po meni, razumiješ? I jednom čujem, plaču deca. Ja rekao, počeo je najgore. To je to, a? Gotovo, deca počela plaču, rekao, ovaj let će biti najgori do sada. Rekao, ne mogu se izvući. I odjednom, neki miris se osjeti, brate. Ko neki sir. Ja rekao, šta je ovo, brate, ko jede sir u avionu? Neki onaj odvratni buđavi sir, brate. Kad ja čujem dere se keva iza, mama kaže, povraćala beba po sedištu i po meni, kao, throw up baby. I ona se sve ispovraćala, onaj mlijeko kako je pila, znaš, sve usireno ako dole. A ja ovako držu noge nazad, ja odmah gledam da mi nije po nogama se ispovraćala, pola aviona smrdi tamo. Ja rekao, ovo se pretvara u noćnu moru, brate. I dolazi ona stvijodesa. I pita ljude kao, znaš, da li vam jako smrdi? I pita ona mene, da li ti jako smrdi? Ja rekao,
sad će da me odvede negde napred da sednem, razumeš, da, samo da se izbavim odavde. Ja rekao, yes, yes, please, znaš, ono, već bukvalno uzmi me odavde. I ona riba iz džepa i vadi mi malu kuticu kafe i daje mi. Kaže, kad ti smeta, miri, samo pomiriš to. Ja uz onu kafu, gledam ako rekao, koji kura. Ona se okrene i ode. I sad ja tako sedim, mirišem kafu, brate, dobro, da mi smrdi i ovako brišem mrvice od onog lika, brate. I eto, to je bio moj let, praktično. Toliko sam se izmučio za tih 8 sati da... Aj, brate, kafu, da, brate. Da, dala mi kafu, brate. Ja želim da ispričam jednu priču, koja se desila pre jedno, kontam, sad ćemo na 25, sigurno na više od 10 godina, jel da? Znači, više od 10 godina. Ja ne znam ni koju priču pričaš, znaš. A da. Ovaj, jedan vrlo zanimljiv raspust. Ja ne znam kako sad deca danas provode raspust, da li su ono u ovom kući na kompu i to. Mi smo ovaj, uvijek imamo maštali da napravimo kućicu na drvetu. Znači, i uvijek smo bili klinici kao, ajde čale, napravimo kućicu na drvetu, znaš. Čale, kao nikad nimao vremena, uvijek je rade, šta ja znam. I sad mi smo tu već bili nešto stari, ja sam možda 13-14 godina, svi ćemo naš ono 10 i kao, napravit ćemo sami, znači ne treba nam niko. Sad možemo misliti koliko smo mi znali onda da napravimo kućicu na drvetu, ali kao ne vezi idemo. Nije i jeca mala komšnica pravila sa nama, da? Ko je još bio na zvećan s cijeli ekipe? Da li su Đoli i Migo pomagali, ne sjećam se. Cijela ekipa baš... ženička se okupila. Ali baš onda ono bilo kućicu da se još nismo družili. To su samo uglavnom komšnije je bilo onda. I kao, ajde da nađem neko drvo, koje je dobro da napravimo bazu, znači da pravim kuću sa drvetu. I ovaj, mi se tu okupili, sve našli tamo neke palete stare. Onako napravili ploče, znaš, ko ćemo da dignemo gore na drvo i nađem mi drvo tu kod jedne komšnice iza. Kod ove Milke na ćošku. I mi krenemo naš da pravimo. I to je bukvalno trajalo od 8 ujutru do 8 uveče. I kao roditelji smo zabrinuli kao šta rade, deca ne jedu, znaš. Odvlače kao ručak tamo, znaš, ono naš poludili kao šta se dešava. I mi tu kao pravimo kućicu na drvetu. I oni odšli, a kao pa to je opasno, nemojte se penjati, pašite, znaš, ono kao naš kako se roditelji brinuju za decu. I mi kao, aj mama naš, nemoj da se brineš, sve ćemo to rešiti, super. I sad došli mi, ono napravili taj pod ekstra, znači znaš kako ekstra bilo, onda smo napravili Pošto je bila, ja mi je bilo dva drveta, bilo pa smo čak i spojili da, dve kućice. Da, pa smo spojili, bilo onako baš bio velika prostor, a zidove smo pravili od kuružine. Kuružine od trska. Nije, prati, prvo nam je bilo od Žakova, seti se. Pa, posto smo stali kuružine. Ne, zašto smo stali kuružine, kad dolazio Karam, brate. Da, sve jedno, brate, ali... ne, stari buli, brate, on nas je teroriso. I mi napravimo kućice, on nema pojma kad dođe uveč, ujutru, kad mi nismo tamo i gađa ciglama i buši Žakova. Da, što to radio, brate? Zašto je prate ljubomora deca vrati. I onda na kraju smo stavili ovaj kukuruzinu, kukuruzinu. Treba kukuruzinu i trsku. Kukuružinu i trsku smo stavili, da ojačamo sve to. I onda smo počeli da pravimo zamke. Sve onda smo neko počeli penjati gore. Mi kao dolazimo sutra, ostavim neke stvari, tipa praški grad, da smo ptice i šta ja znam. I kao, kao šta će neko nam ulazi, znaš. I prva ideja bila, sviđena ideja naravno, ajmo ono naših mačora dovesti, a imali smo neku mačku opičena na kjerver, znači vidi kjera i zavljati se na kjera. Neka mačka tiga. I mi šta ćemo, kao se ćemo, aj zavezat ćemo mačku gore, ona će oko u nekom disku, pa znaš kad dođe gore. A nismo, brate, tu mačku zavezali, ti znaš što priču? Šta? Ja znaš to da je priču, ja, i Danilo je, brate, komšija s nama to radio. Je moguće. Jeste on s nama, i sećam se, taj smo da nađemo čuvara mačku, i nismo... smo je mi zdao ilegalno, brate, ovo ne smije da se radi i nije dobro. Mi smo uzeli keso, brate. I na baj svi smo po selu tražili smo mačku, po kom da ukrademo. Dobro, ja mislim da sam pričao. Tamo nekada na kraju, skroz na kraju tamo kod brate, kod atelje u tom šoru. Drugom kraju sela, mačku idem na ulici i pokupili, brate, stavljaju keso. Kino ponje mačaka. A mi imamo minjata mačka, razumeš? Realno. Ja s toga ne sjećam. Logično je bilo da kjera stavite. Ne. Hoćeš da ti neko nešto čuva, staviš kjera, brate. Ne, brate, ali te ne škeru, kutit, brate, na ulici. Ideš ga dići gore, brate, znači ne. Aj, ja, brate, ja smo je zavezali, brate. Da, onda smo posle, kad i to nije padlo, onda smo htjeli da napravimo kao neke stepnice koje se tajno spuštaju. Kao može pući neku špagu, pa da se kao spusti dole. Kao da ne, a ne, da ispričaš šta se desilo mačke. A ne ispričaš šta se desilo mačke. Da. Nećemo. Da, nećemo pričati, ne. Mučenje života. Loša priča. Cliffhanger, brate. Pita animal. Cliffhanger. Loša priča se, znači. Sam jasno čim se uhtili u kesu. Da. Mački nije bilo dobro. Stavi ste lepo kesu, nadrogirala se. Mogu samo da vam kažem da mački se nije svidao život u kući sa androidom. Aha. Da, jedan je odlučio da uzme svoj život u ruke. Da. I ko je ostao bez očiju?
Niko. Dobro, svi su sigurni. I, ovaj, i onda su imali tako neke napade na tu kućicu, i su kao nešto ratovali, i gađali se praćka, znači to da, stvarno bilo nekako ekstra zanimljivo. I ovaj, na kraju se ta priča završila, naravno, onda je baš i konflikt se smetalo što smo baš na drvetom napravili, pa to je njeno drvo koje Žoto nije iskoristila, oko njega je bila džungla, dok mi nismo to očistili, džungla, brate, nismo mogli prizdraviti drvetu. Onda se počne da se smeta, baba 90 godina sada je baš smeta drvo, koje u životu nije ni vidjela da ima, ni ne zna da ima. I realno, kad je nešto malo bolje, radim se misli da to nije njeno drvo. Ja mislim to naše drvo. Da, to drvo je realno bilo posađeno na našem posjedu, ali ajde kao. Ali to, da, ono kao, to je posade neki njen deda, a drvo neko, đubre, ne znam šta je bilo drvo. Ne. Baba klenula drvo i ne, da, da. Dva neka totalno random drveta, ali neki žbun drvo. Užas. Znači baš ono drvo nije ni za šta, da mi se kaže šta neko voćka prasto kruški kao, pa smo našli krušku. Nego neki, brate, bez ploda nešto, ne znam šta je bilo. Neki duda, a? Ne, ne, bilo je još gore. Dud bez ploda. Bukvalno, bukvalno samo lišće je bilo, ne znam da li nešto divlje, neka glupost. Magnolija. Možda orah bio tako nešto, ja mislim, brate. Nije bio orah. Nešto bez veze. Neka zova. Nešto baš bez veze. Nije bilo zova, bilo neko tvrđe drvo u čistu kuću se drvo pravilo. Ali ono, završila se ta priča, to je onako bilo baš zanimljivo da kažem, ja. A završila se priča po tome što nam je riba, ovaj, baba nam je ovaj, odsekla drvo. Da. Platila je radnike, brate. Bukvalno, bukvalno, kao ozbiljno. Znači, iako je već prošlo, ne znam, oko 10-15 godina, 10 godina, ali nije 15. Ja i dan danas mrzim. I ja bi mrzio. Mislim, kao, ne mrzim ja ono kao... Uništiti devojački Tom Sawyer sam, brate, onako, napriš kući sam drvo. Devojački. Devojački. Ali, znači, sam teo reći. Ne, realno, konta ništa nismo smetali, znači nije blizu njene kuće, da je sada se ovdje čula buku ili nešto. To, brate, ono, baba si, deda si, brate, smaraš se, nešto radiš, živiš taj život i onda, brate, e, malo spamo i klince, brate. A uvek sam, znači, nikad nisam gotio te matorce, brate. Uvek kad nešto radim, mlađa neka baba, deda, a šta to radite, pička, mate, radi si, ide kući, nemaš tu. Dere se zove mama, ajde, sklanjaju sa ulice, udarit će ih auto, preskaču, znači, mi se igraju žmurke tu. Sa šta sam ja, jesam ja kriv što živim na glavnom putu, ne sam zigna žmurke. I to onda je bila sramna fora, kao roditelji su puštali djecu da igraju žmurke ako su nekim spornim ulicama. Ako je bio na glavnom putu, on imao gdje žmurke, znaš. A da, to ima malo smisla, ajde. Aj, ima, bravo, žedi auto. Buras tri auta prođe od dnevnu žedniku. Godište. Ne znam da kaži godište. Mateo sam, pa sam skonto da ću biti jako puno. Daj prst. Daj prst. Aj, siću i ti. Sviću, ti imaš našto da je... Brate, kad se nijemo prošlo ono 15 kola, brate. Dobro, onda kad smo, onda nije bilo toliko kola, kad smo sigrali kao... Ja imam priča. Ja nešto nemam neke priče. Sve smo realno... Sve priče sa raspusta smo ja i ti zajedno doživjeli. Da, da. A ovo si ispričajna priča koja mi se desila na raspustu, da ti nisi bio sa mnom. To je negde srednja škola. Sad mi smo izašli u klub u Moravicu. E, to je ona srednja škola, brate, izlesci... Znači uzmeš 500 dinara od Kevića, Aleta, možda častiš društvu koliko su bile jeftine piće, znači ono, brate, da, da. Ludnica, gori sve. I najveća random scena, brate, ne znam, bilo 2-3 sata ujutru, znači on postaneš glavan kao ćeš dođeš na pljeskavicu. Da. I izlazim u ispred, tri like, brate, glabaju, brate, glavu od svinje. Glavu od svinje? Da, pečurno prase bilo, brate. Oni glavu i glavu ispred kluba, brate. Mi ovako izašli. Ako smo toliko pijeni, šta se dešava? Šta može da se desi? Ode li kao nikak ida uvo, brate, pokušava. Vidi se da u životu nije jedna prase, brate. Kao jedna, vidi se napolje uživa, brate. I onako, pijeni kod do peta, brate. Jedna prase, ono gleda, brate. Say what, nigga? To mi je onako jedna random priča, ne znam, sam je pala. Nisam pa je... Razmišljaj. Ajde, zriješ iz kluba, onako misliš da li toliko tripuješ, da si toliko zaneo u atmosferu. A, brate, vidim prase, brate. U toj Moravici je bio jedan, pa kao, oglas prodaje kao, televizor. A na mađarskom, ima prvo na mađarskom i onda ima i na srpskom, kao, da. Za sve Srbe. Prodajem ta televizor. Aj, ja, ne. Prodajem jako lepo leke televizori, mnogo fino stane da ga gledaš, tako nešto. Znači, mi smo vrištali, ja moram naći ako nađe tu sliku negdje na kompu staviti, brate, nekada, ali to je toliko bilo random smiješno, znači, ti oglasi, uvijek smo volili da uzimam te oglasi, ja da, brate, čitam na srpskom, plačam u autobusu, da, brate. Haos, kao što je. Brate. Ti, Duk, si imaš neku priču? Ovako iz Amerike? Da. Pa ne mora biti iz Amerike, brate, može biti bilo koji raspust, ono. Mislim, tema je raspust, ono, širok pojer, možda biće dugo, šta god. Imam dosta. Koju avanturu, brate? Imam dosta. Kao klinci smo
isto tako pravili te neke kućice. I ovaj, vamo gore, dobro sad stuberi ne znaju, napravili smo neku kućicu, isto nam je tako neko dolazio i stalno rušio. I mi nismo znali ko je. Da. I na kraju konklinci, znaš, igramo se, zezamo se, pravimo strele, praćke, bacamo kamenje. A glavno oružje, kad nađemo negde oras, sve što možemo konklinci, koliko smo ovako bili visoki, da. Što možemo dovati to orase, one zelene. I to smo skupljali u majice i nosili u kućicu kao oružje. Ako nas napadnu, znaš da možemo gađati s orasima. Ali to je bio teški oras, znaš. I sad jedna noć, ovaj, čekali smo u kućici i nalazi neko društvance i šeta se okolo po selu. A mi ih iz kućice, reko, počeli se derati na njih, kao ste nam virušili našu kućicu, a mi klinci, a to su bili neki stariji. I mi krenuli da ih gađamo orasima, onako iz prdnje, kao. I bacao mi orase na njih i samo više oni popizde, uzimaju kamenje i bacaju nazad na nas. I mi onako sakrali u kućicu, onako kamenje pada svuda i kaže moj brat, bio je Luka, videli ste vlogovima, bio je sa mnom u Americi, kaže vam, uzmite Dušana, vodite ga kao, nas ostavite, znaš. I što oni stariji sam se napalili da zezaju nas, kao, uzmu mene. I sad odem ja tamo. Aju, ti si bio tamo. Ja odem kod njih i oni svi sa mnom kao, desi mali, kao, znaš, sve u fullu, pozdravljaju se. I samo vidim leti neki oras i bum, mene u glavu. Luka me pogodio u glavu, da, izdajnik, odišao si kod njih i baci oras i upuno me u glavu. I ja krenem da plačem. I tu nasla drama, kao, znaš, pogodio me orasom u glavu. Ovi stariji kao, aj nemojte, kao, sprdamo se, znaš. Da. A oni se baš uzimali, kad su vidi da lete oras i na njih, oni su mislili da su neki, znaš, ono. I krenuli gađati kamenjima. I mi, poludeli. I to sam baš, dugo smo mi tako ratovali. Onako, kad se okupimo tako, znaš, kao, podelimo se u timove i gađamo se orasima. A što je bilo nešto? Koliko je ovaj... Na raspustu signifikant, kao. Koliko je sad to kao simpatično, znači svi smo iste stvari, znači kao, kako su ljudi stvoreni, samo bi nešto ratovali, brate, da, koplje, da, kao klinci. To. Realno, znači, kad saznaš ono da ti neko nešto dolazi, nešto, onda se pripremaš, ako sad ćemo ga... Ja znam, mi kao klinci, non stop, kad si išao negdje, brate, u selu, onda ovako praćka u zadnjem džepu, brate, i gađali non stop nešto, i koplja pravili. I on je za luk i strela, kao onda smo lovili lukom i strelom, ovaj... Kakve ptice? Golubove, brate. I onda golubovi, šta ja znam. I ovaj, šta ćeš, komad trske? Jekser. Foliju jekser, brate. Da. Mislim, brate, koji sam bio tarzani. Brate, baš sam bio tarzani. Mm. I tako, totalno random, ali... Realno, ko od nas nije krav kod, brate? Ti misliš? Au, ta priča, to je priča. Braci, imaš priče ko hoćeš. Na jednom raspustu, znači to je braca, to je jedan moj komšija koji ima veliku trešnju u dvorištu. I to su generacije, bukvalno moj ćale i njihov ćale, svi su tamo krali te trešnje. Ta trešnja se jede već ono... Ali trešnja imate u školskom dvorištu. Da, ali bukvalno u školskom dvorištu, pored škole. I onda deca na odmorima, pogotovo na raspustu. Onda odu na trešnju, penju se. I sad, taj braca, inače, mator čovjek, voli Zvezdu. I Zvezda mu je glavna u životu. Znači, ne priznaje ništa, samo Zvezdu. Da, to mu najveća fora. I onda Zvezdu, gledao Zvezdu, jesam, kako nisam. E, baš to. I onda su mi bili podeljeni u grupe ko navija za Zvezdu. Može da jede trešnju, zašto braca dozvoli Zvezdašima. A partizanovci koji neće da priznaju, pa makar i po cenu trešnje, kažu ja sam partizanovac, i onda odu i kradu mu trešnje pa ih on vija. I sad jednom, dogovorio se on s nama, kaže je Zvezdaši, kad se vi najedete, ostavio nam ovako kantu pilećih govana. I kaže, namažite trešnju govnima kad završite. I mi onako svi deca, kao sad se ovi lepti u govna. I mi posle toga uzmemo, nismo rukama, donali smo one rukavice, i uzeli ovako i namazali trešnju govnima. I kažemo ovima, kao braca je otišao, kao možete vi sada jesti. I oni svi navali, sam više jedan se lepio. Aaaa, šta je ovo smrdi? Sam više trojica izlaze govnovi kako su navali na trešnju. A ovi ostali pobegli. To just nikad prank, neću, bro. Nikad neću zaboraviti. Nikad neću zaboraviti. Ja, ja sećam kod dedine ulice, brate, kad smo, ti si bio s nama. Da, nisam siguran ko je bio s nama. Popili smo se na drvo i sad jedan trešnje. Ali ogromno drvo. Da, haos. 10 metara visoko. I ti si tamo, garabi, govore, babe, što ima ovu gražu. Bio sam, bio sam. Pogledam se na gražu, da se graža. I brate, i oni izađe, da li nosa sekiru ili kosu, brate. A znam da je neki alat koji možda bude oružje, brate. I stoji kao ne da nam da siđe, brate. I ne znam ko bio prvi imao. Muda da skoči na onu garažu, pored i onda pobegne, brate. A ne sjećam se. Ja su svi što uhvatili, brate. To nije ne znam. Da, mislim, ali to ne može se ubrati onako klasično kao krađane. To je klinic, ono jedno trešnje, brate, to je. Da. To je više sprdnje i nisam ja sa te babima drvo koje ne može da uberem iz penja na vrh drveta. Znači, ne može da uberete trešnje. I realno nije ih prodavali, nije žilo od prodaje trešnje. Da, da. I bio je problem što smo mi nabrali jednu kesu pojeli, brate. To je, nismo ni nabrali kesu, nismo jeli na drvetu. Jeli na drvetu, da.
A nego je on njoj zemiraš kao uđeš u dvorište, pa onda ona... Mislim, dobro, jeste, slažem se da baba to... se triggeruje. Baba se triggeruje, ona sekiru posu. Ali bukvalno svi su to radili, brate. Ja ne znam ko to nije radio ženeku, brate, mislim... Inače, ako nije krao. Sad se krade Wi-Fi, brate. Sad se krade Wi-Fi. Nekad trešni, sad Wi-Fi. Ja ne znam, isto tako kad smo bili klinci, u jednom zanimljivih priča, ovaj, to je bilo, ja sam imao možda, 10 godina, a 11. I upoznamo Migu i Djota, onda dolazi kod babi na raspust, samo na raspustu dolazi, inače su iz grada, i onda na raspustu dođe kod babi, da je ceo dan, znači ceo raspustu kod nas, bukvalno, da, ali 0.24 smo ono zajedno. Znači ustanemo u 8 i imamo i da se vidimo, dočekujemo zajedno i onda naš udri. I bukvalno tako svaki raspust. I fazon je bio, donese, kupio Djole Commodore 64. Oh, to je onda bila revolucija, znaš, kako. Mi smo imali Sega, onda ono kao Commodore, kao kompjuter. To. I kao fora, oni na buvljaku kupio kasete, to su bile kao neke kasete za radio, znaš. Ubaciš kasetu i premotaš i staš play on tu poligricu. I mi sad seli, ja i Migo, 4 joysticka bila, a mi kao tražili igricu na 4 playera. Nema, brate, igricu 4 playera nijedna. A mi kao ćemo igrati zajedno, uvijek se kao tučemo, a ja ću, naš igra sam bili jedno vreme James Bonda. I može samo jedan playericu, trojice glede, znaš, kao, hoću ja, znaš. I jednom trenutku nađem neke policajce na nekim motorima. I možu 4 playera, znaš. Kao prva igrica 4 playera, kao to, znaš. Sad ćemo da sabijem se, znači, formi seli, igram prvom igru, ja posle došli Djole i Siđa. I mi pegnom, brate, igricu. I onako nestane struje. Onda su bile restrikcije, buraz non stop. Znači, samo buf nestane struje, znači, on totalno, znači, izvede neba. I sad najveći fazan je na ovome, na kaseti je bilo 5000 igrica. Mi bukvalno za jedan raspust, ako tri puta bodeš jednu istu igricu. Znači, ne možeš naći istu igricu, svaki put su pola druga igrica. I sad ne možeš naći ono s policajcima. E, mi boli ono ko indijanci, pola sata. Ma kaki, 300 igricu, pali te igrice nema. To je bio najveći problem na Commodore. Znači, haos, 5000 igrica na kaseti. Ne možeš, a ne možeš da listaš, nego ti upadne. Ne možeš, nema, samo play, pustiš play, ni ništa bilo, znaš. Pikač na TV, play, udri. Imali dve kasete, onda on imao. Da ne bilo 5000 igrica, na drugoj par samo. Igrali ovo sa 5000 igrica, bilo brutalnih igrica. Najveći problem bio to što nije bilo više playera i onda bio haos. Čim dopalim kliju malo sa Vladimom. Ajde da se izladim malo. Ljude, mi se izvinjamo ako bude duvalo na mikrofon, ali vam se da neće. Da, nam se neće. Kontakt će biti gotiv. Mi smo prokuvali. Ako vam bude hladno, recite. Da. E, ja mislim da sad ovaj podcast završimo sa zajedničkom pričom s raspusta. Aha, misliš? Priča kad smo imali igravnicu, brate. Oh, znači, tu ima priča, brate. Da, to je inače dobra ideja, ako budete zainteresovani... Za podcast samo da bude igraonica, znači. Da, da čujete priču, pošto držali smo igraonicu 3 godine, tu u selu, i ono, to je iskustvo... Svaki dan, cijel dan smo bili zajedno. Znači, bukvalno, da kažem, nismo zaradili, pošto ja to držao, nismo zaradili neke pare, ja ne znam, ako smo imali zarada, možda 2000 dinara mesečno. Ali ja sam se smejao svaki dan, jedno 6 sati, i to ono, kjez, Koje je to bilo smenje, brad? Ja mislim, ako smeklo duže života, 120 godina moram da živim, brad. Minimum. Aj, ste igramo i sve. Aj, daj to buču, pa znači. Aj, 130. Aj, zajedno. 130. A realno, koliko smo se smeli? Znači, ja to nikad neću zaboraviti. Ja se smeo kuksevima. Da sad ima igravnica, brate. Znači, da to sad snimamo. Ljudi bi se upišali smeli, brate. To je stvarno smeo. To nikad neću zaboraviti. Najče su kuksevi, to su neki... To bi sela onako zaostali malo, znaš. Nisu onako urbani, nisu malo urbanizovani. I ovaj, došli su u igraonicu i sad svako večer oni dolaze u igraonicu i to je kao izlazak. Znači, oni stave torbice na sebe, parfeme, kosu zaližu, to im je kao neki izlazak. Da idu u igraonicu. E, da. Idu u igraonicu, kao, gde ćete, idemo u igraonicu, kao sad su fancy, znaš. I sad dođe oni u igraonicu i sedu jedan pored drugog i igraju kanter. I sad uđu obojica u isti tim. I sad kad plate, normalno ide mi vreme. I oni su platili sat vremena. I trebalo im je 45 minuta da provale da su oni ušli u isti tim. A hoće da igra jedan protiv drugog. I kaže, što ne mogu da te ubijem? Ne valja igrica, saki. Kaka ti je ova igraonica? Ne valja ti ništa. Oni bacaju bombe, pucaju jedno drugog. A ušli u isti tim. Kad spominješ kuk se... Ja sam. Znači, najveća nam igra bila koju smo igrali Call of Duty 2. Oh. I to nam je bilo 5-5, okupisio 6 ekipa. I capture the flag, šta ja znam, i sad igrali deathmatch. I sad najstariji kuk se isto igra kao, igraće on, brate, on gotivi, to s puškama, znaš, ali ono. Igrali karentan. On to s puškama, on ne zna što je on to s puškama. E, i sad kao, on voli s puškama, igraće, znaš. I ajde igramo, i sad mi igramo, ne znam, game, i sad završi se game, ne znam, ja imam 300 kilova,
Savić ima, ne znam, 295 i onda ne znam koji ide masu, neko viš huks, 16-0. I sad mi si gledamo kao, kako nikoga nije ubio, znaš, on igramo sat vremena na game, kao da je bio lik. Nijedno mi je umro, da. A kao, a znamo da lik ne zna dobro da igra. Da, kao, ne moguće da ga nismo ubili, znaš. I sad ono izašao, pušao cigara, mi se izašao, si on nije ni gledao za mi, izlazimo kao, kuks, brate, gde si bio? Ja bio u slami, sve sam vas ubio. A mi onako, a slama na drugom kraju, brate, niko u slamu ne ide. U čošku mapu, na čošku mapu, prošao je 16 kilova jedva na oto, onako 16. I lik 16-0, ovako ima rupica, brate, u slami, niko tamo ne ide, brate. Lik ušao u slamu i ne zna kako ih ubio. Znači, mi se kretao, ne samo zaštite. Mi smo gasili onaj kill cam, znaš, kao da je bila floor, da znaš, desetak kolik. Kao ono, buran, dom skroz. I, a on se kao takmiče, znaš, on sad uživlja, kao ja. Znaš, ako gledaš ga on, ali kreže u slami, ništa ne radi. Smrta si kao da ne znam gde, razumeš ono. A mi se takmičimo, brat. On je najrealniji igrao, brat. Nijednom nije umro, brat. On je stari jedini pobednik, brat. Da. Jer ja sam ono imao od tih 300 kilova i sad će 225, to sam pola ja pola on. Znači mi stočimo i naš na planu. 100 smrti imaš. Kako niste primetili da nema kuksa, brat? Hoće znati igraš pet, brate. Da, brate, znači bilo se 10, ih mogli da postavim delom. Znači kad ono masa... A svi ono stavlja neke nicknameove, brate. Rupca, Ružić, te fore, brate. Da, jeste, bukam. Niko nije mogo da zna ko je kore, znaš. Tako da hvala se bio. Znaš ono foru? Ono jedan dan kada mi uletao tvor. Oh. Tu kad si bio? Ajoj, ja nisam taj dan. Ti nisam taj dan? Ali, to je bio haos. Ajoj, brate, a sam mobil... Cijela igravanica se mobilisala da uvati dvora. A ne, a ne, najveći pa sam ga više lastavno. Mislim da je lastavno. Ono smrdi! Kako sam da to je lastavno, ja ću da uvati. I kako je on stisao za stomak, ade, prdno, tvor, brate, haos. I što je mi više, na stvari mu više se pušta smrad. Otrali smo mu sve mu šta je izigravanica. Na kraju ostali nas dvojica, lomimo kompove, vatamo tvora po igravnici. A neće mi napolje, brate. Neće, ne zaboli. Realno kompove su bilo na stolci, bilo na stolu, unutrači ispod po stoli, ispod stola. Ma da li si izgubio, ne znači izlaz, brate. Vrata je bilo otvoreno. Smrla igravnici 3 dana. A znači, pa su kao lasica. Aj, kako ćemo lasiti, znaš kao. Ne treba nam lasice nekako. Kad on krenuo da prdi bok te mazda. Iju, brate. Kada on još mi smo mislili da je lasica naredni mjeseci, brate. Bukvalno, tek posao skontali. Znači, čim posle skontamo, u stvari, to je tvor smrdi, lastar smrdi, brat, koji smo, ono, samo mi debili, ja. Da, ne, ja sećam, imao sam jednu fazu, brat, u toj igronici. Faza se zvala WoW, brat. WoW? Instalirao sam WoW. Oh, ja mjesec dana, brat, mjesec dana, ustanem ujutro, doručkujem, ode u igronicu, ceo dan kao ja radim u igronici, kao radim u igronici, samo igram WoW, brat. Se ono jedan kop na koji niko ni igrao, ja instalirao WoW tamo, nekim onaj veliki kockasti monitor, to niko ne voli, i onda ja tamo igrao, brate. Znači, ja se sjećam kad sam došao, onda si rekao, a igramo ovu igricu zajedno. Igrali smo, ti si bio 26. nivo, ja sam tek počeo. Da. I onda kad sam ja došao do 15. onda smo se zajedno kao tukli. Sjećam se toga. Brate, koliko to igrica zaraza. Ja nisam nikad početi od igra. Da, znači sad je bilo u Novom Sadu, kao gledaš film i dobiješ mjesec dana, sve te kao... Sve free, da. Nisam smela, brate. A najče mi je, pošto sam tako od ujutro do uveče i ja provodio vreme u igronici, kad sam igrali Titan Quest. Aj, znači, Titan Quest je jedna igrica za koju zasedneš i ceo dan možeš da igraš da ti mi dosadi. Znači, ideš karaktere, imaš skupljaš iteme. I sad, svaku noć kad idem kući, mali prst mi stoji ovako. Ne znam koliko vidite, iskrivim. I sad ja dođem kući i ne mogu da ga ispravim. Jednom dođe mama kao, šta ti bilo s malim prstom? Ja izmišljam da sam ga udario, a bukvalno već počeo da se koči ovako, svaki dan, ceo dan drži mali prst na CTRL, kao Titan Questa. Šta je bilo da gledaš iteme na zemlji, nešto? Ne, šta je bilo, SS? Ne znam zašto. Ne, iteme na zemlji, brate. Sad kad pogledam, kao da mi je, možda mi je kriv, ne znam, da mi je to nešto uticalo. Titan Quest je kriv, brate. To su mislim mesecima, ja sam ovako držao mali prst nazad mesecima, već. I nisam mogao do kraja da ga ispremim, sad već mogu. Znači, tu igricu, ja znam, to je jedna od ono, top 5 igrica, brate. Da. Mislim, to stari put smo prešli, brate. Ja znam, mogli, brate, da nasnijamo s drugi kanal. Ja sad ponovno. Bilo dosadno, iako znamo sve na pamet. Da, inače, imamo taj drugi kanal. Šta je s kamerom? Možda malo da uštedimo priče iz igronice. Da ostavimo sledeći put. Možda za jedan podcast. Ako vi idete u igronicu ili želite da čujete naše lude priče iz igronice... A bila, bro, ta igronica je bila zakon, majke. Pišite nešto u komentarima, pa će mi znat da li da snimamo. Da. Ali, brate, ono jasno je kad ide kraj raspusta i moraš da ideš u školu, brate. Mi nemamo ti problem. A to je sad ovo što se sad dešava, brate. Da, evo, sad se dešava. Sad se dešava, back to school syndrome.
Haos. Da. Svi skontavaju. Ono, svi da, a ono kao ustaš kao ponedjeljak, kako dani brzo prolazi, kao znaš ono, uveče kao prošao dan, kao sad će škola, znaš ono kao haos. A pazi, kad smo bili mlađi, tipa, od prvog tog razloga je bilo kao ono radujemo se kao da će škola, kao drugari, ovo, da, ono, da, znaš, tu su suštajice ložene one pesmice kao, dođete u školu, opet je vučen za repić te fun. To je bilo haos, pa nije tako bilo, brate. Nije tako. To je u školu da vas učem za repić. Ne, nego kao, kao da je moj. Ajde, otpavaj mi tu pesmu, molim te. A ne znam. To je ono, nema onaj s kikom koji ne znam nikom. E, to. Kad nisam u mojoj školi, da, mene moja duša boli. Nema one s kikom. Dajte malo šibicu i malo kikom. Benzina. Poza kikom. Slušajte ovu pesmu. Dajte meni šibicu i malo benzina, da zapalim školicu, da ne bude zima. A, Dušane, brate, ti mi samo zapaljivo. Pravi si pirman, Dušan. O, gasim klimu, a? Gasim klimu, gasim salam. A, ja sam se... Ovaj, šta sam teo, znaš šta sam teo da ti kažem, Dušan, sad si će znala, ti ne znaš. Isto kao klinci... Baš me zanima sad. Isto kao klinci, ovaj, kad smo se doselio u kuću. I to je bilo samo dve sobe i kupatilo, bukvalo mala kućica. 50 kvadrata. I krenemo kopati podrum. Iskopali podrum. I ne znam, sad ovaj uzem tipa 800 maraka. I kaže, sad da se spustiš jedan našo. I kaže, još 800 maraka. Bukvalno bila cena za ceo podrum 800 maraka. I da se spustiš jedan našo još 800 maraka. Kao, čao, nemam sad 800 maraka, znaš ovo ono. Ali kao, neće da završava podrum, nego sad čekat ćemo da skupimo pare pa ćemo platiti. I to je tako, ceo raz, bukvalno ono, bila rupa. I mi kao klinici su bili Đoli Migo. Do sad je nam komodir mi odšli u tu zemlju. Znači ono bukvalno rupa bila. I mi ušli u zemlju. Pa ja sam već onda bio stariji, ja sam možda bio osmi razred. Đoli bio prvi srednji. Nema, znači bili smo stariji. Mi smo se igrali od ujutru do uveče u toj zemlji. Mi smo ušli kao, napravili smo hotele, kuće. Na svakom u svoj državno zase bio Amerika, a svi će bio Afganistan. Ne, ja sam bio Afrika. Ja sam živeo u Korovu, brate. Da. Znaš, sad ćemo sam mali bager, brate, imali smo one čikice, ja sam bio živeo u Africi. Da, da. Imali smo redovno kao valutu. Valuta je bila žuta zemlja. Žuta zemlja, da. Bila kao ovaj... Smo trgovali. To je kad smo trgovali, onda je bila jedna prikulica žute zemlje, to je kao bila jedna, kao neka vrednost. A ja sad ćem najveće otkriće, ja našu u Africi, brate, crvenu zemlju. Oh. Ali crvenu zemlju teško je kopati, kao možda žuljaš sekserom. Zlato, a? I te, pa tek posle 4-5 godina sam skonto da je to crep u zemlji, brate. Da je crep u zemlji. Crvena zemlja koju žuljaš sekserom. Da. Ponašao sam rudu. Pa našao sam i to dobro napravljeno. Mi smo imali puteve sve. Puti su onako bili pozlaćeni, brate, kao sa žutom zemljom. A, smi pegli da budu radi. Pa, mi smo našao kako je bilo to ekstra. Ja, brate. To da ti su tako bilo lijepo, znači. Znači, kao se. Ekstra je stvarno ekstra bilo. Ono si imala jednu ovcu i to je bilo haos, brate. A zvala jeca. Jeca, da. Ovca, jeca. To zbog komšnici smo tako nazvali. Nešto se bilo ljuto na nju, kao zvaće se kao ovce i jeca. I to, brate, luda ovce bilo. A kozana biserka bila najče. Koza biserka. Ej, biserka, koza, koža, neko glede. I fora, to ti ne znaš, ima kao ovako, baš smo tako dobili na raspustu, ne znam od koga, i kao raspust, ovo ono, kao aj klinicima kozu, možeš mi sad će klinicima koza, brate, znaš, no, aj kao igrit ćemo se s kozom. Ej, mi zgotivili kozu, brate, koza se igra s nama, trči, mi je jašemo, znaš, ovo, haos, brate. I fazon, kada je ljubomorna ili kada neko neće se igra s njom, onda ona će pizdi, ovako trči oko kuće. I bio onako kao ulaz na podrum, kao vrata uspravljena malo. I zati se sreća, dup, u onaj podrum. Ono odzvanja, nešto je zvonio, ono metan vrata bilo. Ono zvoni u kući, znači ako ležeš, spavaš i ono kad udari 8 ujutru, bam, cijela kuća se budi, znaš. Jao, ajde, idi vidi biserka šta hoće, a biserka možeš misli koza pase travu, ne trebaju ništa, razumiješ, sam pase travu. Da, da. I onda je fazon, onda je počela da ulazi u kuću. Bilo metano vrata, zati se glavom, tri puta, što ne koze glavom, tu kude god stignu. Bam, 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 i uđe, samo pojede kevi cveće, izvrne sve, brate. Hao sam je ta koza, ne kažem šta je bio fazon. Najveći scena što je pojela, brate, od... Da. Pojela svećicu. U dedinog motora. U dedinog motora pojela svećicu. Svećicu. A mi je gledamo ono nešto od motora. I sam išao. Joj, šta ćemo zove veterinar, došao veterinar, pipka je tu. Moraju klati. Mi plakali ko budale. Pojela svećicu i gotovo. A mi plakali, znaš kako smo plakali, gledajte, ko kiša za njim. Znaš, ono mi bili klinici, najbolji sami, u cera sigli s njom. Posle 3 mjeseca. Ode. Jebi. Ode, kosice. Ti nisi imao neke, životinje, ništa. Imao sam i ja kozu. Imao si ti kozu? Žaklina se zvala. Žaklina.
I sad... S francuskim... Biserka i žrklina. Sad što deda nju baš kupio za planje. I sad nedlju dana je bilo nešto odloženo ta neka. Ne znam da li bilo svadba, krštenje, šta je bilo. I koza bila kod nas. I deda je hrani. I ja sam tako isto igrao s njom kod klinaca. I bukvalno to što ti kažeš, koza te zavoli. I onda kad vidi da se ne igraš, njom poludi. Malo. I sad stavio deda u obor, ovako visok obor. I on uvek neko misteriozno izađe iz obora. Ali ne pravi sranja, nego ništa ne sruši, nego uvek iskoči. Jednom se čudi, neko kako iskače. I mama gleda na prozor. Bila neka drva pored. I koza ovako glavama sruši drva, ispomera, popne se na drva i skoči. Preko ograde. Da. I dođe i dere se i traži mene. I bukvalno kad se god ne igram s njom, kad odem negde unutra, kad prođe nešto vremena, ona se dere i traži mene. I kad ja dođem, onda se ona kao, znaš. Smizi. I sećam se da, da sam bio baš emocijalno vezan za nju, i kad se zahvali da sam danima plakao, onako rekao. Da, da. Moja žeklina, već. To je, a ista kad dobro bilo s nama. I sad. A to je taj seoski život. Da, a pozit te zavoli, kuk je, bukvalno te zavoli, onako. Jest. Laje za tobom, ne laje, ali dere se, već. Da privedemo kraja, no? Ovako tužno da završimo, brate. Da, završimo, oprošten. Žao nam je, ali ovo će biti tužan podcast. Da, tužan podcast. Ovo je u principu, eto da ostavite u komentarima šta ste vi radili ovog raspusta i šta inače radite na raspustu. Eto da možemo da poredimo kako je vama bilo, šta vi radite, da radite iste stvari kao mi ili nešto skroz drugačije. I isto da vas pozovemo da ostavite neki komentar, znači šta radite bude sljedeći podcast. Mi smo inače planirali da snimamo ovo jedan nedeljno. Međutim, nama je krivo, uvek se nešto desi i bukvalno evo mjesec dana nismo snimali. I ne znam da li mogu da obećam da ćemo snimati u budućnosti. Pokušat ćemo svake nedelje, da, nećemo češće da ne budemo dosadni. Da, ali... Ali kažem, baš ti znam, mnogo ljudi je zgotivilo podcast, kao ono, ljudi snimaju, to baš nam se sviđa, ono kao, pogledali smo. Mm. Meni to je bilo fascinantno, zašto... Meni čak i na meetupu ljudi mi citiraju gluposti koje sam radio. Da, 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 to... To je baš bilo onako ekstra. Tako da, ono, da vas pozovemo da ostavite neki like na ovaj video, neke malo podrške, mi ćemo snimati naravno i sledeće nedelje. Mislim, možemo mi snimati ranije, to kažete, brate, snimajte još, možemo mi snimati i češće, brate, nije nam problem. Da, mislim smo da ono, pola sata je dovoljno i za jednu nedelju, da ne bude suviše dosadno. Da, pola sata, uvek neke pričice koje imamo, dok ne istrošimo sve teme. Ja mislim da to ne moguće da ih istrošimo. Brate. Znači, i recite nam u komentarima šta bi želili da čujete kao sledeću temu. Da. To napišite u komentarima, ako nešto zanimljivo hoćete. Tipa... Ja već znam šta hoće, ali... Da, da, već su pisali svašta, da, pravi seksi, ne znam. Da, već su pitali svašta, ali nemojte biti baš... To baš nećemo mi snimati. Da. Suviše to persa. Da, ima, da. A ima i dosta... I sam dolim ima i dosta mlađe publike, tako da ne bi bilo prikladno. Da. Ljudi, hvala vam što ste gledali. Mi se vidimo u narednom klipu, već sutra. Tako da, pozdrav, čao. Sad, pošto je raspust... Pozdrav! Pošto je raspust, izbacimo svaki dan. Tako je. Ostanite sa stuberima, recite mami, tati, stuberi snimaju svaki dan. Vidimo se. Ćao.